Da, mi nastavljamo dalje sa sadržajem emisije za Beograd. Govorimo o jednoj veoma interesantnoj knjizi koja je za jako kratko vreme izazvala mnogo pažnje i mnogo pozitivnih komentara. U pitanju je knjiga Sve to ljubav koju je napisala Božica Belousis. Božice, dobar dan i dobrodošla u emisiju za Beograd. Dobar dan, hvala na pozivu, dobar dan svim gledalcima. Kako si, jesi li dobro? O, sasvim dobro, odlično. Videli smo se kada je knjiga izašla i evo ja sam rekla za jako kratko vreme zaista mnogo pozitivnih komentara. Iskreno, reci, jesi li to očekivala? Iskreno nisam očekivala, s obzirom da je ovo moja prva knjiga, odnosno prvi deo ove prve knjige, ali komentari su jako pozitivni, veoma sam prijatno iznenađena i veoma srećna. Tako, ćemo li da uputimo one koji su možda neupućeni o tome o čemu se zapravo radi u ovom romanu? U ovom prvom delu romana se radi centralna ljubav, govori o ljubavi između Sofije i Sergeja, ali između ostalog roman govori o ljubavi i o prijateljstvu. Da, kada je neophodno da pomažemo jednim drugima u životu, u teškim momentima. Kako si birala imena za glavne junake, Sofija i Sergej? Da, to sam već prošli put rekla. Mogu reći da su to neka moja omiljena imena. Da, omiljena na taj način. Da. Dobro, evo, ti si, Božice, rođena u Smederevskoj Palanci. Jesi li tamo i provela neko vreme u detinjstvu? Ili... Tako je, tamo sam provela svoje detinjstvo. Tamo se sada nalazi moji roditelji, moja familija i vrlo često odlazim. Da, šta kažu ljudi koji te poznaju eto, od malena u tvom rodnom kraju, a koji su čitali roman? Jesu li očekivali tako nešto od tebe? Jesu. Veoma su ponosni. Veoma su ponosni zato što me poznaju. Dobro, obzirom na to da si zaista i kao dete i kao još dok si bila učenik osvajala mnoge nagrade, je li tako kada je pisanje da, u pitanju? Da, tako je, kada je pisanje u pitanju, taj moj talenat potiče još iz ranog detinjstva kada sam svojim roditeljima donosila pohvale iz škole. Pohvale iz škole, a sada šta kažu roditelji? Sada su veoma srećni. Koliko su puta oni pročitali knjigu? Pročitali su par puta, da, više puta. Više puta, da. Negde kada govorimo o prvoj knjizi koju je neko napisao, pretpostavljam da će ti ona ostati onako u sećanju i najviše draga, ali pripremaš i drugi deo koji će biti objavljen u oktobru mesecu, je li tako? Tako je, drugi deo je završen i trenutno je u pripremi, izlazi, bit će dostupan na sajmu knjiga. Nastavlja se priča, je li tako? Tako je, tako je, nastavlja se priča Sofije. Priča Sofije. Jako interesantno. Ne bih da otkrivam sve detalje, ali gledaoci mogu pročitati. Dobro, koliko je bilo teško da se priča sama nastavi i da se mašta negde nastavi u istom pravcu? Eto, ja sam pratila neki svoj tok mašte, tako da nije bilo teško. U nekim momentima mašte sam uspjela da napravim taj tok radnje. Ne znam da li sam te pitala, kada smo se vidjeli prošli put, kada se najviše mašta? Da li je to jutro, podne ili noć? Ja najviše volim jutro. Jutro? Jutro, tako je, da kada popijem prvu jutarnju kafu, kada prošetam sa svojim ćerkicom, jer sam nedavno postala mama, pripremim neku svoju maštu koju prenesem na papir u kasnim večernjim satima. Aha, znači ujutru onako se rodi ideja, onda se uveče prenosi na sam papir. Dobro, evo, mi smo već i razgovarali, ja sam rekla da je knjiga zaista onako od ljudi koji se, da kažem, razumeju u književnost dobila zaista i takako pohvale, ali postoji li neki komentar koji ti je ostao u sećanju i koji negde ćeš pamtiti ili koji je možda uticao na pisanje tvog nastavka ove knjige? Da li te možda neko usmerio, da li je neko rekao, Božice, super je knjiga, ali sljedeći put možda si mogla da uvrstiš to, to i to, pa si se negde vodila time? Da, prihvatila sam par komentara, da, od par ljudi koji su me usmerili. Ja sam te komentare, da kažem, sažela i sama napravila neki svoj put kako bi to dalje napravila. Dobro, ti si od onih ljudi koji savete saslušaju, ali ipak urade po svom. Da, ali saslušam savete. Pre svega, da. A ono što je također važno jeste da kažemo da je knjiga prevedena na engleski jezik, je li da? Jeste, tako je. Knjiga je prevedena na engleski jezik i evo već nepunih mjesec dana knjiga je dostupna na američkom sajtu Amazonu. Tako je. Tako da i tamo ljudi mogu da je nađu i da je pročitaju, je li tako? Tako je, naravno, da. Božice, da kažemo svim onima koje je ovako zaintrigirala ova priča, gde mogu da pronađu knjigu i kako mogu da dođu do nje? Jesu li ovo primjerici za naše gledalce? Jesu, naravno. Možete podeliti vašim gledalcima. Knjiga je dostupna u Delfi knjižarama. Dobro. 011-265-0485 je naš broj telefona. Eto, prvo troje gledalce, obzirom to da ja knjigu već imam i da sam je pročitala, koji se jave na naš broj telefona.
ona dobit će od Božice na poklon ovu knjigu, ali mi ćemo se svakako vidjeti u oktobru mesecu pa ćemo pričati o tome šta je Sofija radila u nastavku svog života. Naravno, da, tako je. Hvala Božice još jednom na izdvojenom vremenu i eto ja ti želim da dođe i do trećeg dela ove knjige. Vidjet ćemo, ostaje otvoren kraj drugog dela. Jel da, znači postoji šansa da bude i treći deo. Hvala još jednom. Hvala vama i hvala svim gledalcima. Poštovani gledalci, eto, moja topla preporuka i topla preporuka mnogih jeste da pročitate knjigu Svet u ljubavi, da uživate u ljubavi generalno. Dakle, 011-265-0485 je naš broj telefona, mada mi Uroš govori da su knjige već podeljene. Muzika.